Besplatni pravni savjeti i građanima Babušnice kroz projekat koji je opština realizovala kroz program Swiss Pro. Za to su u Babušnici bila angažovana tri pravnika. Mislim da su jako bili uspješni jer su oni pomagali ljudima u zaista mnogim stvarima, u sastavljanju podnesaka, u pisanju nekih molbi i konkretno u realizaciji nekih konkretnih prava. Bilo je traženja pomoći iz oblasti socijalne zaštite, iz oblasti opštinskih i komunalnih službi i iz oblasti porodičnog i naslednog prava. Projekat je trajao od juna 2019. do aprila ove godine. I činjenica jest da ako analiziramo ovaj sprovedeni projekat, da su se za ovu vrstu pomoći javljali pretežno pripadnici najstarije populacije u našoj opštini i pretežno iz ruralnih sredina, smatramo da je sigurno ovo dobar put i način da ova usluga postane stalna, a nadamo se da će u nekoj bližoj budućnosti uslovi i budžetski i kadrovski dozvoliti da to bude realizovano. U okrugu je kroz javni poziv lakši pristup vašim pravima. Osim Babušnice, ova usluga realizovana i u Beloj Palanci. Ovo su dve od ukupno 13 lokalnih samouprava kojima je dodeljena podrška za pružanje besplatne pravne pomoći. Ukupno je ove usluge koristilo 3517 korisnika u Srbiji, navode iz programa Swiss Pro. 1500 zahteva se odnosilo na oblast socijalne zaštite. Po tome možete da vidite koliko je zapravo onima kojima je najpotrebnije bilo značilo, da li će da dobiju pravni savjet, da li će da im se bukvalno pomogne u popunjavanju određenih formulara ili će se pisati neki ozbiljniji podnesci da bi ušli u postupak ostvarivanja prava. Za uspostavljanje ovih službi, angažovanje pravnika i nabavku neophodne opreme ukupno je izdvojeno oko 200.000 evra iz programa Swiss Pro, koji se realizuje uz podršku vlade Švajcarske.